nakon uključenja Gradski zavod za hitnu medicinsku pomoć Vukašin je da čujemo izveštaj. Dobro jutro. Kreće li kiša za početak? Evo, Deja, pre nekoliko trenutaka počela je ponovo kiša u Beogradu, a što se tiče prethodne noći, više od 100 intervencije imale su ekipe hitne pomoći. Svakako više detalje od doktorke Ivane Stefanović. Dobro jutro vam želimo. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Dosta posla u danu, 145 intervencija, 51 na javnom mestu, 4 pedijatrijska poziva, 1 pacijent sa STEMI infarktom prevezen direktno u angiosalu u KBC Zemun, 5 saobraćajnih nezgoda, 7 osoba učestvovalo, 5 prevezeno dalje, 2 su zbrinute na licu mesta. Teška trauma u 746, ulica Kneza Aleksandra Karađorđevića. Teško je povređen muškarac 19 godina kao pešak sa teškim povredama prevezen u crvenu zonu urgentnog centra bez svesti. Noć do sada 107 intervencija, 15 na javnom mestu, 2 pedijatrijska poziva, 2 saobraćajne nezgode, 2 osobe učestvovale. Srećom, povrede nisu kvalifikovane kao teška trauma, iako je težak mehanizam povređivanja. Ponovo je bio jedan motociklista u pitanju, tako da budete oprezni. 1421 ostvarena veza do sada, to je malo manje od proseka za ovo doba godina, ali 100 veza više nego što smo imali prethodna 24 sata. I nadamo se da će situacija ostati tako stabilna. Doktorka, hvala vam najlepše na svim ovim informacijama. Čuli smo, to bi bio izveštaj iz hitne pomoći za ovo jutro, a gledalci koji u ovom trenutku izlaze iz domova, ne zaboravite kišobran. Hvala ti najlepše. Naravno, može i kapa i kišobrana. Evo, radikalno.